Zakonske izmene nedavno su stupile na snagu i sa njima posebni uslovi. Jedan od njih je da roditelji ne mogu da prime roditeljski dodatak ako se dete pre toga nije vakcinisalo. Povodom toga mi smo pitali građane Šida šta oni misle o tome i da li se slažu sa ovim zakonom. Novi zakon je izašao koji kaže da deca koja nisu vakcinisana, njihovi roditelji ne mogu da prime roditeljski dodatak. Šta mislite o tome? Pa ja mislim da bi sva deca trebala da budu vakcinisana, nevezano za te roditeljske dodatke, i da je stvarno besmisleno uslovljavati nekoga za te stvari. Znači, ja radim u školi i potpuno je normalno da mi je na prvom mestu dete. Dete treba da dobije roditeljski, mislim, taj dečiji dodatak ili roditelji za dete, ali isto tako treba i da se vakciniše. Evo, mogu da dam apel za sve roditelje koji to nisu uradili, da to urade. Pa, ja mislim da se trebalo svako dete da se vakciniše. Mislim da svako dete treba vakcinisati. A što se tiče roditeljskog dodatka? Pa, i to treba da dobije. Pa, treba da budu vakcinisani. Treba i da se vakciniš. Sasvim opravdano. Znači, treba neka pravila poštovati i to treba zaista i da bude studija sprovodljivosti. Ako je u pitanju zdravlja, to nema puno komentara. Mislim, to su nadležni organi koji su to ustanovili da je to preko potrebno i da to treba poštovati. Mi imamo smrtnih slučajeva na koje i ne obraćamo pažnju. O tome se malo govori. A već je naglašeno šta se dešava ako se vakcina ne sprovodi i ne preduzimamo ništa. Šta mislite o tome da deca koja nisu vakcinisana, njihovi roditelji nemaju pravo da prime roditeljski dodatak? Da nemaju pravo da prime roditeljski dodatak, pa mislim da trebaju da primaju dečji dodatak, ali da roditelji trebaju obavezno vakcinisati svoju decu. To je bilo od uvek. Ja sam 62. godište, mi smo uvek svi vakcinisani, nas je otac imao 7. i to redovno sve vakcinisani. Ja sam svoju decu redovno, ja ih imam 6. Ja sam majka 6 dece i baka sam, imam 3 unuka. I apelujem da majke rađaju, da je jako lepo biti majka. Jeste velika odgovornost. Naša država je stabilna, mnogo je lepa. Volim svoju Srbiju, volim ceo svet, volim mnogo decu. Molim vas, majke i bake, vakcinišite svoju decu i unuke redovno, da ne bi bilo zdravstvenih problema koje smo imali. Veoma sam žalosna i razočarana što je to veći broj roditelja to zapostavio i deca su nam umirala. Ja vas još jednom molim da vakcinišete svoje decu. Kao što vidite, naši građani se potpuno slažu sa zakonom i smatraju da svako dete treba da se vakciniše. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.